Umetnost je najsubtilniji oblik ljudske prakse, čiji je cilj stimulisanje naših čula, duše i uma. Muzika je ta koja oplemenjuje naše misli i način življenja i koja nas neumorno navodi da tragamo za muzičkom lepotom univerzumu. Od svih oblika ljudske delatnosti, ona se upravo izdvaja po svojoj sveprisutnosti, sveobuhvatnosti, ali i drevnosti. Još su stari Heleni govorili o njenim lekovitim i terapeutskim dejstvima, dok je upravo Aristotel isticao njenu potrebu da osnaži naš karakter i da opusti um dok nam formira ličnost. Da bismo mogli da imamo jedinstven, celovit i zreo ugao posmatranja na svet muzičke kulture, na teorijska, praktična umeća, da bismo mogli da zavirimo u skrivenu moć i tajne muzike, nekako je bilo i normalno i uputno da odgovore potražimo u muzičkoj školi Stanković. Muzička škola Stanković je u ovom trenutku stara 105 godina, mada ja sa velikim uverenjem tvrdim da je ona stara 135 godina. Ova tabla iza mene je originalna tabla kada je 1881. godine osnovano pevačko društvo Stanković. I ono što želim da istaknem da je mitropolit Teodosije Mravović poklonio članovima društva Stanković 20.000 zlatnih dukata da bi mogli da otkupe ovu zgradu u kojoj se mi sada nalazimo. A 1911. godine pod pokroviteljstvom kralja Petra I. je škola zvanično počela da radi. Zašto kažem da je škola starija od 105 godina? Zbog toga što sam siguran da stariji članovi društva, dirigenti, su edukovali najmlađe članove koji su bili tek došli u društvo i znači od tog prvog dana su se bavili edukacijom, opismenjavanjem mladih kolega i kralj Petar I. nije bio sigurno čovek koji bi tek tako pristao da bude pokrovitelj nečemu što se tek otvara, nego je očigledno društvo Stanković, i to sad već znamo iz istorijskih činjenica, imalo veoma ozbiljne uspehe i ostavilo već veliki trag u tom trenutku. Kornelije Stanković je prvi obrazovani muzičar, naš. On je u Beču završio, rođen je u Budimu, pa je onda otišao u Beč i vratio se na poziv kneza Mihajla, se vratio u Beograd. Ta priča, kao što vidimo i danas aktuelna, da naši mladi ljudi odlaze, i ja bih zaista volao da postupe kao i Kornelije Stanković, da se vrate kad tamo završe neke visoke i najbolje škole, da dođu da pomogu svom narodu i svom gradu i svojoj državi. Tako da je njegova uloga od ogromnog značaja, on nema neki preveliki opus, kao što ga ima, na primjer, Schubert, koji je takođe umro negde u tim godinama kao i Kornelije Stanković, od sličnih bolesti, ali je njegov značaj baš u ovom smislu što je on zaista se vratio u zemlju i što je učinio sve do poslednjeg daha se bavio tim osmoglasnikom i sistematizacijom tih naših narodnih pesama i isto je opismenjavao i on koliko je mogu. Tako da to što se ova škola zove Kornelije Stanković za nas predstavlja još jednu ogromnu obavezu, ja mislim da mi to dosta dobro nosimo. Stanislav Binički je bio prvi direktor ove škole, a danas se mnoge institucije od vrlo velikog i visokog ugleda nose njegovo ime. Mi smo imali tu sreću da Stanislav Binički bude prvi direktor kod nas u školi. Ja ću vam ispričati jedan samo detalj. On je u tom vremenu od svoje kuće, koja je bila negde na potezu Beograđanke, donosio stolice iz svoje kuće da bi deca mogla da sede, pošto je to bio sam početak škole, pa očigledno bilo više kandidata nego što je škola mogla da primi, tako da je on donosio. Tu je bilo u tih 13 direktora i akademika i naših čuvenih kompozitora, bilo je i stranaca, recimo Emil Hajek, koji je ustanovio pijanističku pedagošku školu u Beogradu, pa akademici, kompozitor Živković, kompozitor Krstić, kompozitor Vuk Dragović, sve su oni bili kompozitori i dirigenti i imali smo privilegiju da oni budu direktori škole Stanković. Pred Drugi svetski rat
ovde su se dešavale fantastične stvari koje su potpuno bile u toku sa evropskim događanjima tog vremena. Ovde su vam bila izvođenja kompozicije, pre mesec dana Stravinski napisao i onda se izvodi u školi Stanković ili, ne znam, Debussy, Prokofjev. Znate, to je zaista govori o tome da su i nastavni kadar, a boga mi i učenici, vrlo bili u toku sa tadašnjim događanjima u svetu. Pet generacija dece je prošlo kroz školu. Ako je, recimo, prosek u početku, to sigurno nisu bile te cifre, ali ako je bilo oko 500 učenika, to je oko 50.000 učenika koji su prošli kroz našu školu. Mnogi od tih ljudi su napravili velike karijere, ostavili neizbrisiv trag u našoj kulturi i u tradiciji. Mnogi čuveni lekari, advokati, slikari, filozofi, su bili naši učenici, ne brojeći profesora koji su bili takođe tu. Tako da ova škola zaista ima jednu tradiciju koja je veoma važna za ovu zemlju i za sve nas. Pre mene je bilo samo 13 direktora za 105 godina, ja sam 14. i mi zaista sad imamo oko 700 đaka momentalno u školi i mi se zaista trudimo da svako to dete ispratimo, da mu pružimo ono maksimum, da iz njega, da tako kažem, učinimo da on da svoj maksimum u toku školovanja, tako da, evo, to je otprilike, ništa se tu mnogo nije promenilo, opet stariji, danas se zovu profesori, nekad su bili članovi društva Stanković, edukuju i opismenjavaju našu decu, ne moraju svi da budu fenomenalni muzičari, nego mogu da budu pismeni ljudi muzički i da budu sjajna muzička publika. Mi imamo sve moguće odsake, imamo simfonijski orkestar kao jedna od retkih škola, ako možda i ne jedina. To znači da su svi instrumenti zastupljeni u školi Stanković. Solo pevanje se uči u nižoj školi 2 godine, neki duvački instrumenti 4, a najveći broj instrumenta traje 6 godina, znači tog osnovnog muzičkog obrazovanja, a posle toga imamo srednju školu koja, znači, se sastoji od muzičke gimnazije i od, naravno, srednje muzičke škole. I u toj našoj srednjoj školi postoje teoretski odsek, vokalno-instrumentalni odsek i od 1993. godine džez odsek, koji je tad kad se osnovao, te 1993. bio prvi takav odsek u ovom delu Evrope. Naša sala je uvek bila kultno mesto kada je kulturni život Beograda u pitanju. Nju je projektovao čuveni arhitekta Bajalović, čovek koji je 13 godina, pošto je završio našu salu, projektovao i Kolarčevu zadužbinu. U njoj je bilo svega, bilo i književnih večeri, tu su svoje tekstove govorili Ivo Andrić i Crnjanski, i bilo izložbi zenitista, prva izložba zenitista bila u našoj sali. Sala je otvorena, čuveni Max Rosenthal, američki pijanista, tada među prva tri pijanista u svetu, je otvorio koncerte u školi Stanković i mi se i danas trudimo da u našoj sali naša deca mogu da vide sve. Tu gostuju, pošto ste pomenuli elektroniku, mi potpuno sigurni u svoj način i u svoj stav u odnosu na klasičnu muziku možemo sebi da priuštimo i to uživanje, da dovedemo i DJ-eve, da slušamo elektronsku muziku. Ja ne želim da me učenik pita, a šta je to DJ direktora? Evo ti ga tamo, idi pa ga pitaj šta DJ radi i kakav. Znate, biti profesor muzike je vrlo jedan specifičan posao i mogu da kažem da smo mi stvarno blagosloveni što se bavimo ovim. Prvo, radimo sa talentovanom decom, sa pametnom decom
i naravno radimo individualno. I znate, kad vi sa nekima, neretko se dešava da s jednim đakom provedete od njegove 6., 7. godine pa do 17., 18. To je ogroman period razvoja jednog deteta i vi direktno utičete na razvoj njegove ličnosti, jer nama svima koji smo prošli kroz taj sistem muzičkog obrazovanja, naš profesor instrumenta, to vam je kao drugi roditelj. Zato što vas on u tom segmentu, vašem profesionalnom, vaš profesor vas mnogo bolje razume nego roditelji koji naravno neretko uopšte se ne bave time. Tako da mi sa đacima našim delimo i neke njihove privatne stvari, privatne neke nedoumice, probleme sazrevanja, tinejdžerske godine, adolescencije, posle prve ljubavi, zaljubljivanje, odljubljivanje, patnje. Sve to nekako mi doživljavamo, proživljavamo i pomažemo im da prevaziđu. Tako da taj odnos naš sa učenicima je blizak i u tom smislu ovakav tip škole je zaista nešto što je jako dobro, jer nemamo mnogo đaka u srednjoj školi i nema, znate, nama đaci nisu broj. Kod nas svaki učenik ima svoje ime, prezime i ima ličnost koju mi vrlo dobro znamo i kojom se bavimo. Tako da to je neprocenljivo, bar po mom mišljenju. Kada sam birala instrument, mene je harfa privukla iz bajki i knjiga koje mi je mama čitala dok sam bila mala. I to mi je nekako bilo prirodno. Da, harfa je neobičan i veličanstven instrument, tako je grandiozna i postoje tu i zlatne harfe i razne koje su još bogatije onako. To na oko deluje predivno, a ima i prelep zvuk i predivne mogućnosti. Instrument je veoma bogat, jako ima bogati repertoar. Tim velikim rasponom od 6,5 oktava mogu da dočaram sve te boje i tonove i razlike u frekvencijama. Kad se izađe na scenu, to je prelep osjećaj i prelep osjećaj uopšte biti u tom trenutku i svirati i osjetiti sve te emocije, prosto izrazite sve i sebe, svoju dušu i sve što vam je, što vam leži na duši. Sve situacije životne me inspirišu u sviranju i zato i toliko volim harfu i u stvari muziku, zato što je to deo nekog života i nije odvojeno od realnosti. Harfa je za mene nešto čim želim da se bavim do kraja života. Dosta ima dece koja su sve više počela i da upisuju harfu i da se zanimaju i nadam se da će to još više da se onako da zaživi i da će harfa čak doći u rangu možda i sa klavirom i nekim drugim instrumentima. Sviram klavir od svoje 6. godine i išla sam ranije u muzičku školu Mokranjac, ali sam se prebacila u muzičku školu Stanković u srednju školu, jer je jedina imala jazz odsek, što me zaista interesuje, jer se i moji roditelji sa time bave. Tako da sam u svemu tome još od malena. U džezu osjećam veću slobodu nego dok sviram klasiku, naravno obožavam klasiku, to stoji. Ali ne znam, nekako više sam kreativnija u džezu. Will I ever be able to see you again? Pre svega klavir izabrala zato što meni je klavir kao moj mali lični orkestar, zato što klavir može jednostavno bukvalno sve da odsvira i on je negde stvarno kao orkestar i ja se osjećam kao dirigent
i mogu da dočaram bukvalno svaki zvuk i to je ono što me privuklo. Potrebno je puno rada i puno posvećenosti, ali ono što mi ne čini to teškim jeste što uvek nađem slobodnog vremena i za sebe i za prijatelje i jednostavno ne shvatam to kao nekakav napor, nego jednostavno volim to što radim i uvek gledam da postignem sve, da uradim da meni bude lepo. Školovanje u Stankoviću za mene znači jedno veliko, pre svega, uživanje. Nakon one neke klasične gimnazije i samo te stroge atmosfere u gimnaziji, ja kad dođem u Stanković, meni to prosto neko ovako opuštanje od sve svakodnevnice uz muziku. Teoretski sam odsek, tako da se bavim nekim ovako širokim aspektom muzike i dirigovanjem i harmonijom i komponovanjem, pored naravno instrumenta klavira kojeg sviram. Kad neko kažemo teoretski odsek, to zvuči onako kao suvo učenje, ali muzika ni u jednom svom aspektu nije suvo učenje. To je svakako bavljanje pre svega muzikom, slušanje muzike i kroz istoriju, ali i savremene muzike, muzičke produkcije i ovih savremenih dela. Pa naravno tu se uključuje i harmonija, komponovanje i ono sve što sam već spomenula. Trombon sam izabrala zato što je duvački odsek Muzičke škole Stanković držao mini koncerte po osnovnim školama. I ja sam od ovog htjela da idem u muzičku školu, samo što nikad nisam imala instrument koji me toliko zanimao da se zainteresujem za njega ozbiljnije. I jednostavno nije mi se svidio ni jedan instrument koji je bio u ponudi, ali jednostavno profesorka me privukla svojom energijom i kad sam vidjela da i žensko može da svira tako neki moćan instrument kao što je trombon, ja sam jednostavno poželjela da ja ceo život to radim i da to bude moje životno opredeljenje. Ja sam jednostavno se posvetila trombonu maksimalno moguće i ja jednostavno uopšte ne razmišljam o tome da li sam izabrala pravi put ili nisam, jer jednostavno osjećam da je to to i da jednostavno ja ne bih mogla da se zamislim za bilo kojoj drugoj profesiji sem trombonu, jer kada stanem na scenu i kada počnem da sviram, jednostavno ja ne razmišljam ni o čemu, samo o tome koliko ja uživam. Ja se divim roditeljima koji i danas u ovo vreme svoju decu opredeljuju za muziku, ali ih je pre toga neko drugi malo više opredelio dajući im talenat, sluh i tako dalje. Ne može svako da bude učenik muzičke škole i mi zaista pozdravljamo te ljude koji svoju decu upućuju i u tom smislu osjećamo ogromnu odgovornost zbog toga što kada vam neko pošalje dete da ga naučite da se bavi muzikom, koja je najabstraktnija umetnost, a samim tim i najteža. Jer je sve to tako pomalo zvuk, sad je pa ga nema. Ovi naši zidovi su divni i škola zaista je lepa. Ali mi moramo da izađemo odavde i da se projektujemo u javnosti i to i radimo, naš posao je javni. Mi imamo dan škole 15. marta svake godine i to je na Kolarcu, ali mnogo koncerta umeđu vremenu gde naši učenici nastupaju po svim koncertnim salama u Beogradu i u inostranstvu takođe.